Pozdrav, dragi prijatelji. Nova epizoda i ovo su praktično i završni radovi na ovom krovu koji radimo u Bariču. U pitanju je kuća, stambeni objekat kod Krigera. Hajde malo da pogledamo šta smo uradili. Dao sam sada momcima da izduvaju kompletnu krovnu površinu od piljevine pre pokrivanja. Nama je ostalo praktično da pokrijemo. Kompletan krov je oletvan, sređen, namešten, spreman za pokrivanje. Ostalo nam je da pokrivamo to sa crepom, da sečemo, stavljamo žlebnjake. Nije mali posao, ima dosta posla oko toga. Sve je zategnuto, stvarno se uklopilo lepo, oletvano je tačno na meru kako treba. I ostalo nam je sada da prinesemo crep, da se iščisti sve od piljevine i da krenemo sa slaganjem. Već sam to spominjao, snimio sam Mladost Leskovac Continent Pro u mat crnoj boji sa kompletnim programom, a to su žlebnjaci, početni žlebnjaci, ventilacijani crepovi i sve ostalo što stoji ide. Folija, slemene trake, trodelni žlebnjaci, još mnogo toga. Crep je ovde složen. 19 paleta je kupljeno, ali je predviđeno i za garažu koja će se graditi posle, tako da crep je tu, sve je spremno, samo da se radi. U tavanskom prostoru nam je ostao haos, jednostavno je tako. Tu su nam i dva kompresora koja su neprestalno radila, ali je ostalo i dosta otpadne daske prilikom sečenja i dakle, bilo je jako puno posla. E sad, ja sam tu zaposlio isto jednog čoveka koji će ovo da odradi. Dakle, treba počistiti kompletan tavan. Srediti, ovde se više ne ulazi, neće više biti curenja, dakle padavina kada kiša padne, treba ga srediti tako jer će se raditi košuljice gore, termoizolacija i tako dalje. Krećemo sa pokrivanjem. Dakle, ovo su praktično prvi crepovi koje sada stavljamo na krov. I uvek je naravno potrebno osnovati. Ovde ide strana po strana. Grebeni se seku, uvale se seku. Idemo praktično stranu po stranu i svaka strana mora prvo da se dobro osnuje. Guraj, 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 bravo. Ovako hvatamo pravac. Uzmemo jednu ravnu letvu, pošto je kratko, inače se koristi kanap i onda se na taj način ovo ispegli. Jako je bitno osnovati kako treba. Kada se osnuje, sve ostalo ide dosta glatko. Udari malo sredinu. Dobar. Aj malo dole udari sada, drugi red dole, samo malo udari rukom, tako, to je to, ne diraj, kvarit ćeš. Mislim da je to to. Osnovali smo krov, ovu stranu sa crepom smo osnovali i to izgleda ovako. Stavljamo odmah u drugi i treći red snegobrane.
stavljamo u drugi i treći red snegobrane i ovdje gore stavljamo jedan ventilacioni crep. I to će da nas prati. Dakle, jedan ventilacioni pa tri obična i tako dalje. Onaj gore crep stoji onako bez veze, nemojte misliti da je to to. Izgleda, prijatelji, ovako. Dobar posao. Ne bi trebalo da imamo nikakvih problema sa pokrivanjem, jednostavno bi trebalo samo da se to složi. I to je to. Ovdje ima još da se odseku dve ove letve, nisu momci odsekli. Krenuli smo. Neko je u komentarima pitao kako ćemo očistiti piljevinu sa krova zato što smo stavili ovu mrežu za ptice. Mi smo... Loki, duvaj tu i očisti. Eno ga rekao je. Jednostavno kad? Kupiš Milvoki duvaljku. Jeste, sa Milvoki duvaljkom smo poduvali sve. Međutim, tu uvek ostaju neke trunje. E sad pazite ovo. Kad pričamo o mreži za pticu, ptica ne može da uđe, ali se uradi ovo. I piljevina ispadne i taj proces se može ponoviti opet, evo vidite. Znači to je neki fazon koji, evo ovako se radi i čisto, ptica ne može da uđe, a zato piljevina može da izađe. U ovoj fazi, a nakon što smo složili jednu stranu, želimo da koristimo sljedeću metodu. Dakle, jedna strana se složi, pa se onda iseče greben, pa onda tek idemo drugu stranu. Zašto? To mnogo je lakše iseći dok je to sada evo ovako. Dakle, na jednoj strani može se hoda i kad to uradimo, mnogo je lakše funkcionisati. Ovako izgleda jedna strana. Meni izgleda lepo, složeno, fino. Tebi izgleda. Meni? Da li bi rekao slovo? Top! Lepa je boja, mat, crna, sviđa mi se, baš je dobro. Momci, želimo 5 cm da ostane. Praktično pratiš tu podletvu, pravac podletve i tako uhvatite. E, to je to. Malo još, Aco, levo tvoje. Levo bre, to ti desno, e to. Može. Mario, nije ovo moje levo. Dobro, dobro. Može. Nakon što smo obeležili, sečenje, svi crepovi idu po brojevima, skidaju se dole i onda ih sečemo i vraćamo gore. Ne želimo gore da sečemo, da prašimo. I onako će biti prašine, ali ovo je najsigurniji metod, dakle ovako ćemo to uraditi. Brojevi skidemo dole, tu isečemo i vraćamo gore. Ponavljamo proces dok se ovo ne iseče i ne postavi i ne ugradi. We'll be right back.
Nakon što smo završili sečenje, sledi ojačavanje tih sečenih komada. To jest, svaki sečeni taj komad koji je kritičan mora da se zašarafi, dakle da se zavrne vijak, kako bi to stajalo u slučaju neke oluje ili ne znam nječega. Postoji drugi načini. Neki manje kritične mesta, to jest manje ti kritični delovi koji se seku, mogu i da se zalepi silikonom i da to tako ostane dugo, dakle nema problema. Uglavnom, treba preduzeti ove mere kako bismo sprečili da, jel, nakon tih žlebnjaka koji se postavljaju ne dođe do sklizavanja sa krova. Krećemo sa drugom stranom i kao što sam rekao, sve to sada se samo ponavlja. Dakle, idemo ceo krug oko kuće, pokrivamo celu kuću na ovaj fazon. Krećemo. I nastavljamo i radove, novi radni dan, sve je isto kao što je bilo, šablonski, korak po korak, postavljamo crepove, sečemo crepove, idemo u krug, postavljamo crepove, sečemo i čekamo limara da dođe da postavi krovne uvale koje su nam jako bitne kako bi mogli da zaokružimo ceo krov. Ok, dogovoreno. Evo nas gore. Krovne uvale su postavljene. Sve četiri. I idemo redom. Podelili smo se u dve ekipe. Jedna ekipa ređa crep, seče i postavlja. Strahinju sam ovde postavio da odmah buši, lepi i priprema ove grebene delove i on to radi super, dakle pokrili smo, vidite tamo, zadnje ćemo raditi ove uvale, zadnje, zato što su i najkompleksnije, a i ujedno limar mora ovde da uradi ove ventilacione delove. Ovoga i gospodin majstor limar, to su dve titule, gospodin i majstor, majstor ide posao. Ako se neko pitao kako će Šidelov dimnjak da izgleda, pazite ovaj rad, prijatelji, vrhunski rad. Prelepo, majstorski, zanitovano, sređeno, majstore, svaka čast. Sad ćemo da vidimo i ventilaciju, će biti danas gotovo. Neće. Neće, ovo beležio sam ja kako će treba, znaš da se iseče i to. Dobro, dobro, nema brike. Pa mi ćemo danas i sutra ovo privesti kraju, ali u svakom slučaju. Dobro, nema problema. Strahinja, puš pauza. Okej,
Strahinja fantastično odrađuje ovaj posao. Dakle, kao što ste već videli, svi ovi sečeni elementi moraju da se učvrste, zalepe, zašarafe, kao što je to urađeno, evo vidite ovde. I nema mrdanja. Kad se zalepi, kad se uradi, mora da izgleda i da bude čvrsto. Idemo dalje. Hajde. Prošle godine sam imao priliku da posetim fabriku Mladost Leskovac i tamo me je ugostio Nenad Stanković, koji je eto slučajno sada pratio ovaj serijal o izgradnji ovog krova i kontaktirao me je i malo smo popričali. Ja sam ga pozvao u goste i sada sam ja ugostio Nenada, koji je slučajno ovde bio u prolazu, i evo idealna prilika da imamo jednog predstavnika iz fabrike Mladost Leskovac sa kojim pokrivamo ovaj krov iza mene. Nenade, dobrodošao na moje gradilište. I evo, možda odmah jedno pitanje, kakvi su ti utisci, kako ti izgleda krov, kako ti izgleda crep? Pa ono što sam, što kažu, video je da je krov komplikovan, ako se slažeš. Ima uvale, dosta grbina i 10 grebena i 4 uvale, zaista. Tačnije, da. Da. Pa ono što mogu da kažem je da koliko lepo izgleda na paletama, još lepšije i na krovu. Stvarno ste uradili dobar posao. Uzeli smo dakle ceo paket, Krieger je uzeo sve, dakle i ventilacije, i snegobrane, i početne žlebnjake, one završene i tako dalje, znači sve je baš onako vaše u kompletu. Dobro, moje subjektivni osjećaj, što kažu, radim za tu firmu, ali izgleda perfektno. Znači, krov je odličan, odradili ste dobar posao, hvala. Ima sečenja dosta, to isto se lako primeti. Da. Znači, lepo, lepo izgleda. Ja ću, ljudi, samo da uđem da pozdravim ova dva momka koji su zaslužni za ovaj izgled iza nas. Prvo gospodina Nenada Stankovića, predstavnika firme Mladost iz Leskovca, i mog sada druga, Marija, koji je napravio ovako kompleksan krov iz nekog mog aspekta, ja mogu to da kažem, mada ja nisam dovoljno merodavan za ovo. Ljudi, šta je bitno? Zašto sam se odlučio za kompletan program Mladost Leskovac? Prvenstveno, zato što su ljudi, gledajući Marijev klip, kad je bio kod njih u poseti, video sam da su ljudi ogroman akcenat dali na proizvodnju i crepa i blokova. Onda sam kontaktirao Marija pre jedno 6-7 meseci, je li tako, Mario? Tako je. Mario, šta misliš o tome, o njihovom bloku, o njihovom crepu? On je meni rekao, druže moj, šta da ti kažem, stvarno mu ljudi rade robu kako treba. I ja bi bio toliko slobodan da ubacim taj aspekt priče, domaće, a zapadnjački sistem, je li tako? Ti si to bolje vidio, jer ti si bio dole u proizvodnji i Neša stvarno kao predstavnik firme Mladost nema šta tu da se poželi, može lagano da parira svim ostalim velikim proizvođačima ove opreme. Ja neću mnogo da pričam o tome, ljudi su merodavni o tome, samo još jedan put da im se zahvalim. I zašto sam uzeo baš Mladost? Zato što je domaći proizvod, a firma na svetskom nivou. Toliko od mene, momci, hvala vam još jednom, ja idem dalje. Izvinite što sam vam upao u priču. Ništa, Švajcer, ja odo dalje, a pustamo merodavne ljude da pričaju o tome. Ovo je bilo spontano i neočekivano. Dobro, Nenade, evo tu smo, crna mat boja, meni izgleda fantastično i mi smo u stvari nekim završnim radovima, ostalo nam je možda još neka dva dana sa tim žlebnjacima. Hoćeš da dodaš možda još nešto da kažeš, ima li nekih novina? Pa ovako, gledaj, u Srbiji sigurno, a verovatno i na Balkanu, smo jedini proizvođač koji ima 4 različita modela crepa. Znači, u 3 boje, osnovne crna, crvena i mat. Ova crna, crvena i brown, u matu i u sjaju. Znači, 4 modela, faktički 6 boja, 24 različite vrste crepa. To znači da je zaokružena cela ta gama proizvoda i imat ćemo još jednu novinu pred kraj godine, koja će onako da bude, ja mislim, estetski veoma zadovoljavajuća, ali to ćemo ostaviti za neki naš sledeći susret. Doneću ja i taj crep, pa ćemo i njega da pokažemo. Ono što mogu da kažem je da, u pravu si, da možda estetski taj mat crep izgleda lepše na krovu,
ovaj, sem samog, znači, izgleda tog crepa, engobiranje ima i svoj uticaj na dugovečnost crepa. Da te dopunim, garancija da. Na naše crepove 50 godina. Naravno da zahvalim i Krigeru i tebi na ovako lepoj najavi naše firme. Tako da, ne znam šta bi još mogao da dodam. Ovaj, da, crep pakujemo bez termoskupljajuće folije. Znači, kad se proizvede, odmah ide na paletu i zbog ekologije. Znači, kako se napravi, tako dođe do krajnjeg kupca, odnosno do samog krova. Nema tu neke razlike. Jeste imali, eto, mogu da pitam, je bilo nešto? Bude, ovaj, pretpostavljam da je to zbog transporta, možda da viljuškar udari ili bude da je neki puknut, ali generalno, evo, znači, gazimo po krovu. Nema loma, znači dobro se ponaša. Da, to mogu isto da kažem da je... I to što bude, pošto je kosina, mi sečemo, znači da, nije. Da, naravno. Ovaj, ja mislim da ne bi šta imao da dodam još, to je otprilike to. Vidjet ćeš, žlebnjaci su isto novi. Pa radio sam ja već s ovim, i sa onim, dosta i na mojoj kući, znam, mislim. Jeste, ono, da u homodu što se. Tako da, to je to. Jeste naša proizvodnja, oksidi boje su iz Nemačke, kao što smo rekli prošle godine, oprema je vrhunska, snimio si to, tako da iz svega toga, iz našeg znanja domaćeg, srpskog, iz strane opreme izlazi ovakav kvalitet i ovakav proizvod. Tako da, ovaj, ja bi, eto, mogu da kažem, za ovih godinu dana imali smo puno krovova. Ljudi nam sve više veruju, iako smo domaći brend, tako da, eto, zamolio bih još jednom da nam ukažu poverenje, da nam veruju. Tome doprinosi garancija od 50 godina koju smo dali. Vidite kako to na kraju izgleda, ništa ne zaostaje ni za kojim drugim proizvođačem i tako. Eto, to je. Nenade, hvala ti što si nas obišao. Mi nastavljamo sa radovima. Rad, hvala, da. Srećan rad. Vidimo se negde. Prati nas i dalje na YouTube-u. Na nekom drugom mestu. Jest, da, bit će prilike. Tako, hvala još jednom i vidimo se. Prijatno. Rade se i oluci, ovo je završetak, malo je gužva, muzika sa svih strana, pa ću da se isključim da ne bi bilo problema sa autorskim pravima. Korak po korak, krov se pokriva i ide to tako, spontano, lagano,
završavamo kako što dohvatimo, tako i završavamo, kao što vidite iza mene. I ja ću polako da odjavim ovaj video, zato što sve to šablonski, sve to tako jedno te isto. Bavit ćemo se i dalje ovim krovom, bit će sigurno još jedna epizoda i ostat će nam nakon ovog pokrivanja, kada pokrijemo i ove dve najšire strane, ostat će nam da uradimo i montažu, suvu montažu žlebnjaka, i to će biti jedan poseban video. Obratit ću pažnju na sve detalje i objasniti postepeno, korak po korak, kako to tačno treba da se uradi. Vidimo se ljudi u narednom videu. Ćao!